da vidim. Dobre. Danas radimo botoks zbog bruksizma. Bruksizam znači noćno škrgutanje zubima i dođe do problema, a to je da se površina gleđi uništi, tako da pacijenti imaju taj problem i onda moraju kod zubara da idu da rade razne neke ili navlake ili implante ili da menjaju, znači, u potpunosti svoje zube. Gde se radi, u kojoj regiji? Možete samo da stegnete maseter, jako da zagrizete. Tako, jače. Dobro. Radi se u neke tri tačke. I to je rešenje za narednih, da kažemo, 6 do 8 meseci. Da.